Vojska Srbije je u potpunosti spremna za veliku vežbu sa bojevim gađanjem Vek pobednika i sve naše pripreme se privode kraju. Sada ste mogli da vidite tenkiste prve brigade koji su demonstrirali kako to izgleda kada je tenkovski bataljon u maršu i sve što radimo, radimo u realnom vremenu, radimo u realnim uslovima, baš onako kao što bi ova jedinica to radila u slučaju rata. Naši tenkisti imaju veoma zapaženo mesto ne samo u našoj vojsci, već i naravno i u vežbi. Ove na vežbi Vek pobednika imaćemo 100 tenkova sa punim posadama, bez da smo pozivali rezervu, već isključivo od naših snaga. Svi su spremni, organizovani, moralno na visokom nivou, tehnika apsolutno ispravna, sve što je potrebno da pokažemo koliko je naša vojska sigurna, snažna i koliko možemo da se oslonimo na nju.